Ja nisam rođen u kupus. Hoćeš i to? Mene majkanđa, od kilo me se napravila čoveka. Kad sam izlazio, bio sam sav smežurana koža. Nikakav kilo i nešto sam imao. Kilo me se imao kad se rodio. Kilo 430 grama i to rođen sa velike komplikacije. Pošto sam ja valjda bio prerano rođen i otkud znam sa te komplikacije sa tim inkubatorima i čudima. Ništa normalno kod tebe nije bilo od samog početka. Da, trebalo je da krenem na glavu, ja sam krenuo na trticu. I sam smežuran onako ko kučence, kao nikakav. Mene prevrćali ova vrađa, oće, on, ja neću. Kao kilo i nešto sam imao. Ne, 2600. Ne, to je kad sam izneo. Da čujemo odmah. 2600 smo ga izneo. Kad sam izneo, to je normalno, ali imao sam 1700, ali kad sam se rodio nije ni važno. Zoro si ostao živ. Da, ali uz pomoć Svetog Olimpija.